bukvalno mi je samo stiglo jednog dana da mi je Instagram obrisao i se pravim da sam neko drugi i kao moj Instagram sa mojim slikama. I ja sam tu slala ličnu kartu da kao dokažem svoj identitet i da se dokažem da sam ja stvarno ja i bukvalno ništa sam da pozvanu kao zauvek je obrisan, nemate opciju da ga vratite, to je to. Ja sam onda pokušavala, mislim, nedeljama da ga vratim i onda sam shvatila da kao nema ništa toga. I onda je moj život otišao u totalno drugom pravcu. Cijel taj pritisak je onako pao i onda sam kao, bukvalno mi nikad nije bilo bolje u životu i sad, nemam ja neko loše mišljenje, doćemo do toga što ja mislim kao cijeloj toj karijeri, kao influencingu i svemu. Ali uopšte nisam imala kao, ja sam zarađivala novac od toga što sam se bavila društvenim mrežama, ali opet našla sam način da zarađujem više novca radeći nešto što mi više prija i što više odgovara mom rasporedu i senzibilitetu nego snimanje za društvene mreže i kao posao influencera. I ja se toliko divim ljudima koji to mogu da rade, jer ja ne mogu, jer kao na neki način moraš da kao budeš 100% sebe svaki dan, a ja kao ne mogu svaki dan da budem savršena i kao nisam da 100% raspoložena za to, kao nekad mi se rade neke druge stvari, kao nekad volim da budem čupava 5 dana i da kao ne pričam ni sa kim.